Ne treba ide prije. Sad sve snim. Sad vrištimo. To mi vrištimo za snim. Evo na putu za Peratu Beri. Pripremili smo se, sad idemo do Ferrate. Ovi karabineri ostaju na sajmu. Znači oni se stvarno nikada ne skidaju. Vi možete, znači uvek, u bilo kom položaju da odmarate. Jeste ovo jezivo? Sreća, nisam malo počeo i sve ne mogu da progovore. Treba se prikačimo sad. Kačenje i lagano. Da, kačenje i lagano. Sve, žurbe, sve što ja sam treba, prvi, ja. Vičite od ozdo. Ti ba mi uvali jebate. Šta je? Ova što se plaši, nemojte, je zadnji. Ajde, Miki, ajde, Miro. Da bude između vas da ima. Na prvi vrh smo stigli. To je rješenje za to trčanje u prvi. Pa pivo nosi na danas. Bora je bio ono, najveće zalihe. Što piva, što rakije. Magacin. Baš mi je krivo što nije krenuo s nama. Podrum pića je. Polako krećemo gore opet. Počelo je da grmi. Biće interesantno do vrha.
krenuo, što je to? Eto, mi krenuo se ka vrhu, počele ozbiljno da grmi. Oni su tamo negde dole. Evo zadnja vertikala jača. Tamo negdje grmi i pada kiša. Malo paducka kiša, ali glavna oluja nas je zobišla. Eno, pada tamo. Evo zadnja velika vertikala. Ljudi su neki na uspunju, neki završavaju. Evo kako to sve ispod izgleda. Evo i svi su na steni, imamo sreće, oluja nas je zaobišla i gromovi. Hrabre, sreća prati. Evo ga, zadnja velika vertikala i dalje ide lako. Dalje ide malo ovamo. Još malo grmi, ali preživjet ćemo i to. Dobrodošli u moju kancelariju. Hvala, hvala. Evo ga, polako vraćamo se dole. Idemo dole. Ekipa kreće. Nizbrdo. Minus Cipar. Dosta strmo. Sve je to deo avanture. Tako je. Ozbiljni vodiči. A je biga, šta sam jeo jutros, tri keksa. Hoćeš muž da ti kolabira?